Međutim, znamo da ste pokrenuli još jedan projekat pre toga oko ulice gde je cilj bio socijalno uključivanje i osnaživanje dece koje žive i rade na ulici. Nakon toga ste ušli u ovaj projekat i inicirali negde namenjen osobama sa hendikepom. Iz kog ugla, kako treba posmatrati prosto i šta je vam pokazalo vaše iskustvo evo dok ste radili sa njima? Koliko mi kao društvo i kako zapravo, da li svet gledamo njihovim očima ili dalje ovdje ima mnogo predrasuda, mnogo stereotipa i mnogo barijera zapravo koje pravimo tim ljudima? Da, definitivno. Ovo istorija je četvrti projekat. Prvo da sam uključivao romsku decu, kojima sam dao fotoaparate i s kojima sam fotografisao, sam uzmalo radionicu, uzmalo obuku. Naravno, to ne moglo da se, ne znam ja koliko oduži i da to bude ne znam ja koliko onako tehnološki, tehnički jako. A znate šta, ta deca su definitivno željna nekog dokazivanja, znate. I ako im se da neka šansa, oni stvarno pokazuju puno talenta. To je, kako vam kažem, a nama jako služi dobro, pošto mi sad vidimo taj, što kažu, iz njihovih cipela gledamo taj svet. Pokušat ću da napravim možda i neku sociološku analizu. Karakteristično je za ta dva prva projekta da su Romi, često je mladi Romi, da su oni vrlo često fotografisali neke objekte, bilo šta, kroz ogled, kroz neku prepreku. Ili su fotografisali, recimo, samo senke ljudi po trotoaru. Što moguće, mene već sad pobuđuje da je to moguće za neku analizu, da se stvari mi sagledamo kako oni gledaju na nas i kako gledaju na svet oko sebe, i u stvari koliko trpe tu neku isključenost i tako. Vam kažem, meni fotografija je kao, jeste angažovan umetnost, jeste neki način primenjen umetnost. Ja pokušavam sa ovim projektima da jednostavno tu inkluziju, znači to njihovo uključivanje, će da dobije na neki način istu šansu kao neki njihovi vršnjaci koji opet nemaju materijalnih problema, nisu im nedostupni ti fotoaparati. Ja jedino preko fotografije uspevam sve. Što znači da fotografija može biti i tekako jako sredstvo komunikacije? Znate šta, fotografija je sve popularnija uz internetu, te socijalne mreže, uz Facebook, uz Twitter. Fotografija je stvarno onako postala opšta stvar i naravno, ti neki klinci su imali mobilne telefone pa su se nešto time pomalo bavili fotografijom. Definitivno, ipak, oni na neki način eksponiraju sebe. Bez obzira da zove ga fotografijom, oni nisu i eksponiraju sebe. Na neki način, znači, svako to dete ima svoj rukopis i štiče fotografije. Ja ih odvedem na jedno mesto, njih troje, svi fotografišu sa maltene s istog mesta, sve fotografije su različite i tačno vi možete da vidite tu i emociju i razmišljanje neko. Jedan pametan čovjek je rekao pre mene, nažalost, da je fotografija, fotografisanje produžetak, nije produžetak oka, nego produžetak mozga. Znači, ipak na neki način, ja sam 30 godina ovom poslu i na neki način čini mi se da uspevam to da čitam. Da, a zahvaljujući vama i fotografiji uspeo i mi polako da čitamo i to jeste cilj zapravo. Koliko je bilo ovakvih radionica i koliko je bilo polaznika? Pretpostavljam da je odziv bio veliki, jel da? Ja sam se kao partner sam uzeo, se dogovorio sa udruženjem studenta sa hendikepom. Oni su nekako najorganizovaniji što se toga tiče. Taj uzor studentski na neki način već neko s kim može tehnički malo i bolje da se odradi. Mi smo održali 5 radionica. Pogledam je pojedno 3 sata smo uvek ostajali, puno, oni su ženi znanja i bilo je puno pitanja, protpitanja i na neki način sam ja posle tog fotografisanja vidio da su ipak pazili na tim časovima, vidim da su primenili mnogi te stvari. Onda smo fotografisali, pogledam je 2 meseca, ali smo išli po ulicama, fotografisali, ja sam išao sa nekim od tih. Bilo ih je ukupno, bilo je malo promenjivo, ali ukupno ih je 9. Od njih 9 su fotografije na izložbi. Ja sam išao sa tim slobovidima, moje mlade kolege su išle sa jednim onkom koji je u policijima, s ovim drugim onkom koji se otežano kreće. Praktično, taj koji se otežano kreće, oni mogu sami da fotografiše, nego je asistentkinja uz njegova instrukciju koju se fotografisala. Tako da, što kažu, volio bi da dođe što više ljudi pa da pogleda to. Naravno, na izložbi. A što su najčešće fotografisali? Znate šta, opšta tema je bio Beograd, u stvari pod tema je bilo dostupnost, pristupačnost Beograda
osobama sa hendikepom. Mm-hmm. Između ostalog smo, nismo hteli ružne stvari malo da pokazujemo, međutim, našli smo na par mesta čak i neka pomagala koja postoje, u smislu ovih taktilnih staza, na nekih liftova za invalidska kolica, da to je stvar koja postoje i ne funkcioniše baš najbolje. Na par mesta smo našli, to ima na nekim fotografijama, gde taktilna staza udara u zid, znate, ili u semafor. Znači, taktilna staza vas vodi da praktično neko koje koristi udari u zid ili udari u banderu. Postoje ti neki liftovi za invalidska kolica koji su na terazijama, u podzemnim prolazima, tako da li funkcionišu? Funkcionišu u tom smislu što je Nikola Mladić koji je učestvovao u ovome, uspeo da stavi svoja kolica na tu platformu. Ali problem je što platformu, što kad tako uredno mora da zove telefonom nekoga ko bi tu platformu pokrenuo. I to može da traje pola sata, može da traje 45 minuta i praktično, znate, on je odustao, on je okolo, naokolo došao do ove tačke koje je. Imamo jedan film koji smo napravili gde su Jelena, koja je bila asistentka Nikolina, Nikola je u kolicima, smo napravili situaciju da oboje krenu iz iste tačke, da dođe do druge tačke. Jeleni je trebalo peške 2,5 minuta, a Nikoli je trebalo 20 minuta. Preko 20 minuta. To je Branko most, pa od ozgore od one autobuske stanice, recimo do dole, do Karađorđeve, tamo gdje je neki patić i to, tu je sad nešto pahtila taj deo Beograda. Znači, tu smo napravili filmić da mi pokažemo stvari koliko je... Znate šta, čak i ja koji pokušam da budem osvetljen na te stvari, uopšte, tek kad uđem u to shvatim koliko u stvari oni imaju problema. Apsolutno. Radimo se da će i mnogima ova izložba fotografija da pomogne zapravo da malo dublje zaviremo u njihov svet i shvatimo zapravo suštinu. Koliko ćemo fotografija moći da vidimo? Izložba će da bude 30 fotografija. Mm-hmm. Ono što bi ja volao da napomenem, da mi pokušamo na otvaranju izložbe da na neki način napravimo neku tribinu. Pokušavamo da dovedemo ljude iz grada, iz Republike, koji se pomalo bave ovim problemom, pa u tom okruženju tih fotografija na neki način pokušamo napravimo neku malu tribinu, neku malu diskusiju, da vidimo da možda u tom smislu promenimo nešto. Da inicirate tako i kod nadležnih institucija koji treba time da se bave zapravo. I mislim da najveće gledanje da oni to, znate, pričaju u redu i to sve, ali kad vide fotografije i nekako nam više i veruju da smo imali problema tih i tih, znači oni preksutra, sutra da poprave to. Apsolutno. Dakle, 3. decembar, Ustanova kulture Vuk Karadžić, koliko sati počinje izložba? To je u 15 sati počinje izložba, naravno malo ranije da dođu ljudi i pokušamo, znači, sekretara za kulturu, sekretarku za socijalnu zaštitu grada Beograda, nekog iz ministarstva za rad, zvali smo poverenicu za zaštitu ravnopravnosti, kako bi se zove, zvali smo, opet smo zvali tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva, pa da vidimo ko će se pojaviti, vam kažem to... Da vidimo ko će se odazvati i koliko ozbiljno zapravo shvatio ovu problematiku. Da. Hvala. Ana Bule Goncić je moderator, on je podržava nam projekat i on je moderator ove tribine i otvara izložbu. Lepo, mnogo razloga da se svi okupimo i da vidimo zapravo da nema granica kada je reč o vizualnoj umetnosti i na koji način nam može pomoći da svi mi shvatimo malo dublje probleme ovih ljudi. Hvala puno na današnjem gostovanju. Naravno, vidimo se na izložbi 3. decembra. Dakle, sutra Dragan Bojović je fotograf i bio gost u TV programu. Idemo dalje.